Možete igramo sam, pa jebe mi Titanik. Ko je ovo konja ovdje stavio? Jebe mi. Lajme. Jebe. Dole majko moj. Gdje su ljudi luđe stoje? Pa vam je da ju normalni. Stojiš mišljenja u pički matno, znači. Kad vidi igram na Loyal. Za sebe ne vidite četo mog facecam, evo ga facecam, jebe vas i vas facecam. Znači, kupi pošto, znači. Šta se to? Bajo, koliko sam jadan. Šta je ovo? Malo. Alo. Mala. Mala, ja bi da te kadam. Najeć. Koliko je jadno. Ljudima kad vidi igraćemo na ovom subserveru, znači bez zabanci, znači ima što se priča. Mi se vidimo u sljedećem videu. Znači na Loyal imaš taj video u opisu. Znači ubi bole, znači imaš taj IP, imat ćete sve znači u opisu. Pa vi ako hoćete uđite, a mi se vidimo u sljedećem videu i veliki pozdrav.